redovno ove godine četvrta praktično sa nekoliko tema. Ključne teme su, naravno, osim usvajanja zapisnika sa prethodne sednice i definisanje planova za rada za sledeću godinu kao i budžeta. I jedna veoma važna tačka je, naravno, izbor novog predsedavajućeg prema statutu našeg saveta, novog predsedavajućeg saveta za sledeću godinu. Tiče planova za sledeću godinu, naravno, nastavljamo sa aktivnostima koje smo imali do sada, intenzivna saradnja sa Socijalno-ekonomskim savetom Republike Srbije i, naravno, razmena iskustava, ključnih elemenata, problema koje postoje u funkcionisanju ekonomije u našem gradu, sa zajedničkim ciljem, naravno, poboljšavanje ekonomskog statusa svih naših zaposlenih i građana Pirota. Rad ovog našeg saveta ocenjujem pozitivno, imali smo dosta inicijativa koje su prihvaćeni od Socijalno-ekonomskog saveta Republike Srbije. Znamo da je godina veoma teška, nadam se da smo našim radom bar malo doprineli poboljšanju ekonomskih uslova i uopšte kvalitetu života naših građana.